Anđelka, moram prvenstveno da konstatujem da izgledate bolje nego ikada. Da, hvala vam. Hvala vam, Zorice, hvala vam. Hvala. Vidim da vam prijeju komplimenti. Kažite mi kako održavate. Jeste. Jer naravno sređujemo se da nas vidi o suprotnim polu i tako dalje. Mislimo da tu leži ono glavno. Međutim, zapravo u ženskom oku je onaj pravi, pravi kompliment. E, pre svega pitaću vas, kada se spremate za ovako jedan događaj, još vam najviše razmišljate, možda sretnem baš onog pravog ili... A ne, ja uvek razmišljam da od silnih, odivnih kombinacija kojima sam razmišljala se ne uhvatim za pogrešno, što često bude. Ono, od silnog planiranja na kraju, baš sa Đikije mojim drugom pričam, jer uglavnom mi je on plus jedan ovakvim dešavanjima, s njim je uvek zabavno i znamo iste ljude i onda nam tako bude, malo se ogrebemo šminku da ne moram to sama da radim. I onda kao silno razmišljamo i onda vidimo fotografiju, pozorno smo... Čekaj, moguće da smo mi ovo planirali, ajde kao da smo slučajno ovako ispali, nego mi smo se trudili, tako da do toga je uvek. I sad, da li je teže naći odrednu kombinaciju za jedan događaj ili sačuvati vitku liniju? Moram da primetim da je vaša sjajna. Hvala, ne mogu da preuzmem zasluge, baš samo ja. Ko je zasluga? Pa iskreno, naravno, moje zasluge jesu u tome što sam pronašla osobu, ne znam da li u redu da kažem, ali pronašla sam osobu koja je prvo uvažila potpuno, u pitanju je Nađa iz Vaga Detoksa, imate na Instagramu taj njen profil, u pitanju je osoba koja je prvo školovana za to vrlo ozbiljno, ali sad ne samo to, nego to i po strani, ima ljudi koji znaju, a ne mogu da primene uvek tako svoje znanje, jel? Ja sam ovde kod nje videla da ona uspela da uzme u obzir šta ja volim, šta ja ne volim, koje su moje navike, kad ja ležem, kad se budim i sve ostalo i da to uklopi u dovoljnom broju kalorija da bi ja održavala svoju liniju, a izgubila umeđu vremenu. Dakle, redukovana ishrana? Tako je, redukovana ishrana. Evo Ivica Dačić da ne čuje da pričamo o redukovanoj ishrani, možda će misliti da ga prozivamo. Nikako, nikako. Ali imate dovoljno ste i fizički aktivni, što znači da i snimate ovih dana. Snimamo film Ale lep ovaj svet, koji uskoro završavamo. Malo sam tužna što završavamo, ali sam srećna što ćete gledati od septembra u bioskopima. Ljubim vas. Ćao!